Kako se menja automobilsko tržište, tako sazrevaju i novi segmenti, novi modeli, sve to uslovno rečeno u posljednjih 10 ili 15 godina. Klasa malih SUV-a ili takozvanih malih gradskih terenaca je sve bogatija, u njoj je konkurencija sve žešća, a svedoci smo da smo pre nekoliko nedelja i testirali perfektni Renault Captur Esprit Alpine, a evo mu danas na testu, pa mogu slobodno da kažem, i apsolutno direktne konkurencije. Opel Mokka. Model koji smo jesenas testirali u Španiji, doduše vozili smo onu full hibridnu verziju. Sada ćemo se malo pozabaviti, ja da kažem, uslovno rečeno osnovnim modelom, a to je standardnim, klasičnim, trocilindarskim benzincem sa 130 konjskih snaga, koji nam u ovom malom SUV-u donosi vrlo zanimljive stvari. Već na samom početku treba reći da su se dizajneri u ovom segmentu izuzetno potrudili da naprave dopadljive automobile koji će se svidjeti što široj publici. Kad to kažem, mislim na onu što širu socijalnu strukturu publike, uključujući i različite polove. Jednostavno, danas je takvo tržište da se mora pucati, što kaže, sitnom sačmom, da bi se uhvatilo što je moguće više kupaca. Međutim, to nije smetalo Opelu da zadrži neke svoje tradicionalne stvari, bar što se tiče same konstrukcije, odnosno spoljnog izgleda automobila. Zadržao je, kao i uvek, ovu ponosnu grbu na haubi, zadržao je svoj onaj čuveni znak Blitz, s tim što je zaista prednja maska sada onako napravljena da bude u kontekstu, ajde kažemo, dizajna dolazećih električnih automobila. Ono što se malo zna da su ova grba na haubi i taj znak Blitz, ta munja Opelova, zapravo brat i sestra koji se nadopunjuju i koji na neki način čine jedan geometrijski sklad ovog automobila. Eto, to je možda i odgovor zašto se ta grba toliko dugo, pa možemo da kažemo decenijama, provlači kroz Opelov dizajn. Spolja gledajući potpuno je jasno, u 4,15 metara dugačak mali SUV ne može mnogo toga stane, jer on je negde na granici između gradskog automobila i automobila sposobnog za dalje puteve, pa sad možemo, ako gledamo ono da li je čaša polupuna ili poluprazna, kažemo pa nije ni za grada, nije ni za daleke puteve, a opet ajde da ga testiramo pa da mi to sve proverimo da li je to baš tako, jer čaša je možda i polupuna. Pošto se ukusima ne diskutuje, ja ću samo reći da meni izgleda jako lepo. Modern je, pogotovo ova neka zeleno-plava boja. Sad nije tu Lidija da mi odredi, ali eto, tako, dopada mi se jako, dopada mi se njegov stav, dopada mi se kako izgleda na putu, pa i to da se sve češće ljudi okreću za ovakvim automobilima, da li zbog boje, da li zbog dizajna, da li zbog toga što misle da su iz Kine, pa onda tako zaviruju. U svakom slučaju, što se spoljnog dizajna tiče, ja bih tu dao jednu, neću reći 5 sa zvezdicom, ali solidnu 5. Unutrašnjost je već opremljena onako kako to Opel radi, čvrsto, stameno, sada i moderno, ali je zadržao i one tradicionalne stvari koje mi svi vozači volimo, a to je upravo, recimo, ovaj točkić za pojačavanje nivoa muzike. Isto tako imamo i ove kružne regulatore za klimatizaciju, uprkos tome što se klimatizacija na neki način nalazi na dvojnim komandama, tako da nju možemo, bar ovi mlađi koji i ne znaju čemu služe točkići, da sve to odredimo i preko izuzetno, kako kažem, usklađenog monitora board kompjutera, odnosno digitalnog displeja. Nisu preveliki, možda i najmanje nekako u svojoj kategoriji, ali zaista su dobro uklopljeni i bez mnogo konfuzije daju upravo ono sve što treba vozaču. Sedišta su široka, dugačka i zaista vidi se da je ovaj model konstruisao Evropljanin, pa da je u njegovom razvoju učestvovao naš čovjek od nekih 120-130 kila, Nikola Kalabić. Nikola, hvala ti na ovim sedištima. Konačno da neko pravi automobile iza nas, ovako, balkanske dinarce, da ne kažem ljudine. Ajde da se vratim nazad samo na interijer. Ono što vidimo u odnosu na prethodnu Opel Mokku da više nema klavir laka, bar na ovom delu ovde. Klavir lak nam je u celom ovom segmentu koji mnogo ne diramo prstima, ali onaj na koji stavljamo ključeve, telefone i sve te neke naše gedžete. Sada je to, ajde da kažem, kao brušeni aluminijum, mada je
plastika, da se razumemo, tapacirano ga od ekološke kože i mogu kažem da je sve onako tip-top uklopljeno za jednu udobnu i dobru vožnju, sa time što moram još stvarno dodati da sam se zaista na Opel Moku već prvi put u Španiji, ali evo i sada srastao sam s njom u momentu. Dakle, retki su automobili, to je Citroen, pa evo i Opel koji napravi takav automobil s kojim mogu zaista bez mnogo upoznavanja da odmah krenem na put. Namestite retrovizore, sedišta i vozi, jer sve je intuitivno, sve je namešteno onako kako treba da bi vozač uživao u vožnji, ali vozio i bezbedno. Ono što bi možda prigovorio sound dizajnu, da nema neke razigranosti, prilično je onako stereotipan, ozbiljan, muški, baš kako i dolikuje ciljnoj grupi Opelovih kupaca. Svi kažu, pazi, Miodrag u Stellantisu, pa to ti je sve isto. Imamo Peugeot, imamo Opel, imamo Fiat, sve su to isti automobili. Ne. Svaki brend konfiguriše automobil naspram onog što očekuju njihovi tradicionalni kupci. Citroen za one koji žele da im automobil bude udoban, Fiat za one koji žele da im automobil bude onako, polusportski i da ne bude mnogo skup, Peugeot za evropsku gospodu, a Opel za tipičnog nemačkog kupca koji ceni preciznost, tvrd automobil i automobil koji će trajati godinama bez da se čuje bilo kakav zvuk u njegovoj unutrašnjosti. To je današnji Opel koji je nekako pobegao sa giljotine moderne automobilske industrije. Uspeli su da ga spasuju, hvala im na tome, a vidim da sad i rade mnogo da ga unaprede i da ovaj automobil zaista vrate na one staze stare slave. Da nastavimo ovaj deo opisa unutrašnjosti, na zadnjem sedištu nema toliko mesta za prevoz krupnih osoba, međutim za decu i neke sitnije ljude sasvim će biti dovoljan i dobar da poveze 4 osobe, a tome treba dodati ne tako velik prtljažnik od 350 litara koji će sve ukupno ovaj automobil načiniti, pa da kažem, dobrim porodičnim modelom. Sad zapravo upravo dolazimo da se vratimo na ovu temu da li je čaša polupuna ili poluprazna. Rećete, trocilindarski, 1,3 litarski agregat, 130 konjskih snaga, nije to automobil za mene. Već sam to jednom rekao, da ponovim, volio bi ja da je to jedan mali četvorocilindarski dizel koji će onako da taka, da nam troši 5 litara nafte i da uživamo i da nam traje stvarno decenijama, ali od toga, da se ponovim, više nema. Sada moramo se povinujemo novim standardima u automobilskoj industriji, a ovaj 1,3 litarski trocilindarski agregat uparen sa 8-stepenim automatskim menjačem predstavlja, pa mogu samo da kažem, savršenstvo u ovoj kategoriji motorizacije. Motor je kada postigne radnu temperaturu tih, dobro se nosi sa svim izazovima, turbo punjač radi savršeno dobro, a uparen je sa perfektnim 8-stepenim automatskim menjačem koji radi savršeno, mnogo bolje nego što su radili menjači u premium segmentu od pre 10 godina, da upravo zahvaljujući tom menjaču i celoj konstrukcijskoj viziji Opel Mokka svojim agregatom zaista podnosi onako i ozbiljnije vozačke torture. Lepo startuje, do stotke stiže za nekih 9 sekundi, maksimalna brzina oko 200 km na sat, ako je to bitno, ali ono što je najvažnije, u gradu je vrlo agilan, na otvorenom putu takođe ima dovoljno snage da pretiče i sve u svemu, zahvaljujući upravo toj novoj konstrukciji, novoj tehnologiji, ovaj automobil koji može zadovolji vozačke standarde. Sad ćete reći, a koliko će on trajati? U principu, onaj ko kupuje novi automobil koji će ga menjati za 3, 4 ili 5 godina, siguran sam da će mu trajati za to vreme. Sad, mi koji kupujemo automobile stare 15 i 20 godina, pitanje je kakav će stvarno ovaj automobil biti 2040. godine, to ja sad ne mogu da vam kažem, a verovatno i niko ko danas posluje i obitava u automobilskoj industriji. Ono što je meni bitno je kabina lepo izolovana, da je po gradu vrlo spretan, dobro se kreće, ali ono što moram stvarno da dodam, a to je da je isto tako jako dobar, nekako udoban, komforan i pogodan za duža putovanja. Ovo sedište, kada jednom sedete u njega, možete se voziti dokle hoćete, ima dovoljno prostora za glavu, dovoljno prostora za noge, bar na
prednjim sedištima i brzinu od 130 km na sat drži bez problema uz neku prosečnu potrošnju pri toj brzini koja je tu negde oko 6 litara benzina na 100 pređenih kilometara. U gradu je ta potrošnja otprilike isto takva i upravo bi sad trebao da kažemo ono šta jeste, bar kad je u pitanju Opel Mokka, to da je čaša polupuna, upravo zato što je automobil koji jeste za grad, spretan je za grad, možete dovesti u shopping, možete da odvezete dete recimo na utakmicu hokeja, jer će svi ti sportski rekviziti stati u njega, a sa druge strane bez problema tročlana ili četvoročlana mlađa porodica može da ode sa njim na more i može da se ode na zaista duga putovanja, a da pri tome budemo i ekonomični. Ovome treba da dodam još jednu stvar koja se sad preko dana ne vidi, ali noću je vrlo korisna. To su nova LED matrix svetla, rade, ljudi moji, zaista fantastično. Prosto je milina gledati kako oni kada se stave na automatiku, usmeravaju svoj snop upravo tamo gde vozaču treba, pa čak i po jako lošim meteorološkim uslovima, kada je mrkla noć i pada kiša, Opel Mokka nema nikakvih problema sa time da bude bezbedna i da vozač apsolutno nema nikakvih nedoumica. Onako srpski rečeno, ovi farovi baš onako razdanjuju. I za sam kraj, verovatno sad očekujete šta ću vam reći sa cenom. Startna cena je negde oko 22.000 eura. Ova košta oko 26.900, dakle 27.000 eura. Nije malo, ozbiljan je novac, ali evo ovako da kažem i kontra teg. I ovo je jedan vrlo ozbiljan, mali, veliki automobil. U svakom slučaju, ako vagate da li polovan premium automobil za ovaj novac ili potpuno nova Opel Mokka, ja bih vam savjetovao ovo drugo. A kakva je u odnosu na konkurenciju, vidjet ćemo vrlo brzo u uporednom testu u kojem će sve da pršti, gde ćemo Opel Mokku uporediti sa Renault Capturom Esprit Alpine. Vidimo se. Živjeli!